pozdravljamo hor Kaćuša i Suhoja. U svakom slučaju želimo i vedro nebo iznad Evrope. Ali, da mi krenemo priču. Čuli ste da je Evropa zabranila Dostojevskog? Čuli smo, nažalost, svi. I Dostojevskog, i verovatno i Kazira Majevića će da zabrane, zabranit će i Gogolja. U onoj meri u kojoj ga Ukrajinci ne prisvajaju, jer Gogolj je pisao na ruskom jeziku, a ni na kakvom ukrajinskom jeziku. Da, ali oni drže taj princip teritorijalnosti, pošto je rođen na teritoriji, pa kao on je šatro, ne znam... Najveće nesreće je, Nenade, kad ste Hrvat. To je, nema veće nesreće za čoveka na svetu nego da bude Hrvat. Ako se nađete u poziciji Ukrajinca, koja počne na poziciju jednog Hrvata, vi ste zaista nesrećan čovek. Ukrajina je veoma nesrećna zemlja i ja bih samo volao da Ukrajina ne bude Hrvatska. Ni u mislima, ni u praksi. U svakom slučaju, ja moram se vratiti na Dostojevskog, zato što da li je to, obzirom da je Dostojevski prvi od velikana, a da se ne lažemo, Dostojevski je najveći. Jednostavno, svetska civilizacija nije iznedrila većeg pisca od njega. Ovi nesretnici na zapadu već par stotina godina se, trude se, da, busaju sa onim Šekspirom koji je objektivno mediokritet. Ali... udaraju drugačije sada, da bi onim što je drugačije potrali ono što je inače klasično dobro, jel? Moje pitanje je, da li je Dostojevski svojom izjavom nemoj tići u Evropu, to je groblje civilizacije, i moram da priznam da se negde slažem sa njim, zato što se prosto taj smrad gangrene i truleži polako osjeća diljem evropskog kontinenta. Da li on tom izjavom jednostavno, kako da kažem, naslutio šta će se desiti, da će bednici udariti na najvećeg pisca? I da li je taj udar na Dostojevskog zapravo kočeg, poslednji onaj eksečić u kočegu u kome se sahranjuje evropska civilizacija? Možda je to poslednji čaval, kako bi rekli, kroceri, kako oni to zovu sad, ovaj kočeg, jel? Škrinji ili već kako, jel? Ali taj poslednji čaval, kakav god on bio, je nešto što je kraj, upravo kraj evropske civilizacije. U evropskoj civilizaciji, vi znate da je od Dostojevskog bilo, ako Boga nema, sada je sve dozvoljeno. Izgleda je neko zaista došao do takozvanog modus ponens, kako se to obično u logici naziva. Ako Boga nema, sve dozvoljeno, prva premisa. Druga premisa, Boga nema. Zaključak, pa sve je dozvoljeno. I prisustujemo potpuno bezčašću svakog dela ljudskog roda, koje čak nema ni stila, u kome je doista sve dozvoljeno. Čak i ona želja, koja je bila želja ranije za neka ograničena želja, želja za uspehom, želja za uspehom kod žena, želja za uspehom u životu, želja za nekom srećom i zadobijenjem, sve je to implodiralo. Da kažemo, kastrirano je u jednu klasičnu želju oblika, kako to Baudrillard kaže, oblika hoću da mogu. Šta hoćeš da možeš? Pa šta god da hoću da mogu. I to je u stvari vrhunac zapadne civilizacije koja ne baštini slobodu samoodređenja, kao što je baštini istočna civilizacija i deo zapadne civilizacije koji je pretekao iz poznijih vremena. A to je takozvana pozitivna sloboda, to je samoodređenje za neku vrstu slobode. Nego imamo negativnu slobodu koja je apsolutno pokrila čitavu zemaljsku kuglu, koja u stvari samo predstavlja ideju odsustva prepreka. Ideja odsustva prepreka u kome je sve inače dozvoljeno. Ta ideja odsustva prepreka vas odmah podsjeća na jedan pojam koji nam je, eto tako, pojavi nam se kad god nam se pove dame ili nešto, pa ne znam, pa kažemo da smo džentlmeni ili nešto, mislim, to ovde ljudi, naravno, potpuno pogrešno razumeju, ne samo ovde, nego verovatno i u čitavoj istočnoj Evropi i svude izvan Engleske, verovatno. Da džentlmen je kad tamo dobar čovjek ko vas uvažava ili ne znam šta. A džentlmen je u stvari samo čovek koji, ako vas ne smatra džentlmen, ima pravo da vas laže, ubije i da vam oduzme sve što posjedujete. Ukoliko vas ne smatra. Sad pogledajte koliko je to jedna čista široka pozicija u kome dajete na slobodu nekome ko već unapred inače zna šta će se dogoditi. Sve što gledamo sada o
jadnoj ukrajinskoj deci, ženama i tako dalje. Ko nas pita za jemenske žene i decu? Koje se dešavaju taman toliko dugo koliko se otprilike dešava i ovo zverstvo ukrajinsko, nacističko nad slobodnim republikama Luganska i Donjecka. Neko je zaista zamislio da može na kraju, u 21. veku da oživi tradicije svojih pradedova, jer taman toliko dođe. Da su to oni pradedovi koji su pobjegli u Kanadu i Severnu Ameriku, koji, da li su bili od generala Vlasova? Pa prišli one kliki koja je podržavala nacizam u Ukrajini, ili su pak bili originali, kao što su bili OUP, dakle Banderovci, ili Šuhrijević, koji su otvoreno podrazumevali. Inače, stanovništvo zapadne Ukrajine nije nekog drugog porekla. Ono je rusko stanovništvo. Ono je samo stanovništvo koje je mnogo dugo živalo pod Poljacima, koji su katolici, i bar misle toliko pod Austro-Ugorskom. Tako da kad god se čovjek pojavi u Ljovovu, Ljoviv, kako ga zove Ukrajinci, on može se osvedoči na svakom koraku kakva je šizma u toj zapadnoj Ukrajini, i ona naravno kao takva ne može da rezultuje nečim drugim nego onim ludilom koje posjeduju oni što ih nazivaju Hrvatima. To je inače jedno staro srednjovekovno pleme koje je umeđu vremenu nestalo, pa se pojavilo etnički pomešano sa drugim nazivom i danas nam se predstavlja ovde u obliku kifle. Dakle, veliki je problem sa tim stanovništvom. Ja sam imao ovakav doživljaj, dakle, imao sam suprugu koja je ruski slikar, koja je majka iz Ukrajine, mi smo bili u gradu Ljevovu. Da bismo se konformirali sa građanima Ljevova, ona se obratila kelnerici na vrlo urednom jeziku koji je tamo s kraja 19. veka formalizovao, odnosno standardizovao Taras Ševčenko. Na što se kelnerica obratila posle toga na čistom ruskom jeziku, stavljajući nam do znanja da nas prepoznaje kako smo mi Moskalji. Moskalji to znači biti Rus. I mi smo Moskalji, oni tako nas percipiraju i percipiraju sve Ruse kao tamo neke Moskalje koje bi valjda trebali da budu nekakva suprotnost onoj Kijevskoj Rusi koja je nekada postojala. Jedino što svi knezovi Kijevske Rusi, koja se nije prostirala u našu Ukrajinu ljubljenu, nego se prostirala duboko u Rusiju, pa i kod Aleksandra Nevskog, svi su oni bili kijevski kneževi. Iako su stolovali na drugim mestima, kao recimo da je Nevski stolovao u Vladimiru, inače prekrasnom gradu, odakle je jedna porodica koja je malo više pomogla Bugarsku, ali je pomogla i nas u 19. veku. Dakle, u vremenu totalnog beščašća, onda promovisanja takozvane neistine, kao istine. To je onda taj začin koji dovodi do toga da danas sve što ste mislili čini vam se da je moglo da bude ovako i onako, ili da nije bilo tako kako je bilo, nego je bilo drugačije. Zato što se u geštalt igri imate uvek igru prednjih plana i pozadine. Ako slučajno uzmete, ovo bi bila samo, da kažemo, vežba, da istu poruku šaljete iz prednjih plana. Poruka. Prevaziđi svoje granice. Odustani od sebe i budi nešto bolje. Budi ono što nikada nisi bio. Tako, skoro da humanistički zvuči kada mi ne bismo živjeli u vremenu transhumanizma i svega onoga što transhumanizam nosi. Transhumanizam kao i analitička filozofija u samoj filozofiji i nije nekakva filozofija, nego je više ideologija podržana samim sistemom. Pa onda nam kažu da su transhumanisti oni koji kažu da su došli do ispunjenja svojih poslednjih bioloških granica, te oni imaju pravo da napreduju. Jel da? Da šire svoje granice, i to pazite, onako kako smo ranije govorili u prethodnim programima. Širenje svojih granica i povećavanje svojih sposobnosti nije nešto što biste želeli, nego nešto što morate. Tako i ovde, u ovoj igri prednjih plana i pozadine, ako stalno menjate pozadinu, vi ćete dobiti stalne pozadine koje će sve manje i manje značiti i dobit ćete samu poruku.
Tako da u ovom pogledu gubi se i istoričnost svakakva. I onda se vi ne sjećate, naravno, 8 godina ukrajinskih zverstava. Ja neću da kažem ukrajinskih, ipak su to ukrajinski ekstremi. Na području Donjecka. To je isto kao kod nas na Kosovu. Znači, permanentno imate nasilje, permanentno imate bombardovanje, ubistva i tako dalje, sve prilike. I onda to ništa ne čujete, nego čujete kada onda ovaj jači dođe i kaže, čekaj, ja ću da zaštitim mog brata. I ne ću zaštitim mog brata, nego ću tebe da naučim da ne budeš više nacist. Tako će biti. Drugačije neće biti, nije moguće da bude drugačije. Jer Zapad ne sme. S njima je završeno. Ovo je drugo veliko povlačenje posle Afganistana. I bit će. U Ukrajini neće biti nuklearnog oružja. Ona će biti neutralna. O tome, oni koji mogu sada da nagađaju političke, mogu samo da nagađaju. Ali to će biti ishod. Znači, vi mislite da Bob Fosse nije bio pravo da budućnost pripada nacistima? Naprotiv. Ali mi vidimo da oni nekako uspevaju na svim stranama sveta, da tako kažem, i da je danas nacizam mainstream ideologija, pa evo i kod nas u Srbiji polako osvaja široke narodne mase. Vidim da su sve boji u plavo-žutoj boji, nekako mi je to... A tako su imali demokrati kod nas. Oni su bili plavo-žuti, pa smo ih samo zvali žuti. Pa evo i sad kako prolaze žuti. A proći će opet, što se tiče Ukrajinaca i plavo-žute boje i onoga što se dešava u Ukrajini, oni će se svi setiti bar ove zime, baš kao što se sećaju Englezi. Koji, kako da kažemo, kao što vi i ja kažemo, da nema Holanđana. Koji su očevi nacizma. Ali imaju dilemu. Koju Ukrajina, recimo, nema, čak i napadnuta Ukrajina. U Ukrajini ne postoji dilema eat or hit. A u Britaniji postoji. Ićete da jedete, ićete se grejati. Dobro, vi sad hoćete da kažete da će Evropa da posustane... Evropa? Zato postoji uopšte. Koja Evropa? S kojim silom? Kako ne postoji? Pa mi želimo da uđemo... Koja je to? Šta je to Evropa? Jedno poluostrvo Azije. Pa dobro, to nije obećana zemlja u kojoj Srbije teži već nekih 20-30 godina da uđe. Jeste. Bilo je to, ali, kako da kažemo, obećanje je ludom radovanje. Svi koji odu u Zapadnu Evropu znaju koliko se radi u Zapadnoj Evropi i nikada ne bi radili ovde toliko za te iste pare za koje rade u Zapadnoj Evropi. Ne bi radili. Sad vidimo da kad su se bolnice poboljšale, da neki bi. Ali to je zbog svih ovih razloga koje vi inače spoljnih navodite, zbog kojih se ljudi vraćaju, jer se ljudi prosto vraćaju u svoje zemlje. Objektivno, tamo se radi manje nego ovde. Gde? Na Zapadu? Da. Ma tako. Mnogo manje. Pazite da vam kažem, najmanje možemo da kažemo da je glasina da su Japanci previše vredni. Vredni su Amerikanci. Ali opet... Ima čitava istorija... 38 sati je... Ima čitava istorija radničkog pokreta koja može da objasni, da ne pričamo o Michelu Foucaultu i svi ostali koji su obratili kako se to radi na Zapadu. Na Zapadu se radi do poslednjeg atoma fizičke snage. I zato je potpuno širenje neistina tvrditi da se tamo negde manje radi. Ne radi se manje, radi se više. I kad Belgija sada, a Švedska pre 3 godine, kažu da radnici bolje rade ako rade 6 sati umesto 8 sati, to je tačno. Ali oni ih plaćaju za 6 sati, a ne za 8. Tako da, mogu oni da rade i 4 sata, ali će dobiti novca za 4 sata, ali će dobiti više novca. Tako da, ista dilema ostaje. I ćete jesti, ili ćete se grejati. Ja bih, recimo, pre izabrao grejanje, jer ako uzmete Zapadnu Evropu, pogotovo Sjedinjene Države, vi imate 85% biljne hrane koja je MGO porekla i imate 90% biljne hrane koja je tog istog porekla. Dakle, velika je dilema ako ne želite da unosite genetski modifikovane organizme u sebe, šta biste jeli, na primjer, za doručak u Engleskoj? To je poznati engleski doručak, danas je GMO doručak. I sve se drži. I ja nemam ništa protiv. Neka ubijajte svoje stanovništvo. I ovako ne vredi ništa. To je jedno osvajačko stanovništvo koje je 1000 godina osvajalo Evropu, bilo koje zemlje, istrebljivalo kontinente.
E tako da, zbog čega bismo mi za njima žalili? Za njima možemo da žalimo samo zato što nikada ne, što je naš moralni osnov snažniji i bolji. Mi nismo kao oni. I ne možemo sebi da dozvolimo da radimo isto što rade oni. Jer kada bismo to sebi dozvolili, onda kakva bi razlika pa bila? Zato ćemo ih pustiti da nas stradaju na sopstveni način. Ukoliko se ikada dogodi da sve zemlje budu pod sankcijama, zamislite kakav je to efekat. Pa već sada. Te zemlje nisu više pod sankcijama. Tada su pod sankcijama oni koji uvode sankcije. Pa ali sve zemlje su generalno po sankcijama koje ima jednog policajca koji određuje šta će se radi. Znači nema slobode. Kog policajca? Čim nema slobode, znači kako se zove da si ovaj, samim tim već po nekom vrstom sankcije. Ali ono što mene zanima, što bi mi se kukali, šta ćemo da jedemo? Pa zna se, ješćemo kukce. Nećemo jesti kroz, ješćemo pšenicu, beli hleb ćemo jesti. Kao što smo ih ga jeli 90-ih. Nećemo jesti beli hleb. Ješćemo beli. Ko će nam raditi beli hleb? Oni isti koji su radili 90-ih. Ko? Pa nema. Selo nam se prazni. Najveća žestica. Pa selo nam se prazni poslednjih 60 godina. Uopšte je pre drugog svjetskog rata 75% ljudi živalo na selu. Danas imam Vojvodinu koja je podeljena među latifundiste. Počeo od Milana Paroškog do sličnih, koji obrađuju ogromne količine zemlje i onda prodaju tu istu pšenicu državnim rezervama, tako da hleba će biti. Tu 90. smo preživjeli, znamo da će hleba biti. Ali ne. Možda nečeg drugoga neće biti. 90. nije bila ista vlast kao sada. Mora se priznati da je 90. ipak je koliko toliko bila državotvornija. Ali je u jednom pogledu ista. I jedna i druga vlast. Jeste proatlantska, jedna i druga, to stoji. Kako da kažem, vaša procena može da bude tačna u nekim drugim. Ja ipak zamišljam da su to bile dve vlasti koje smo imali, da su ikako branile zemlju. Možda ne sa najboljim učinkom, možda ne na najpametniji način, ali oni koji su između bili te dve vlasti, oni sigurno nisu branili zemlju. Prema tome, ta bi analogija otpala. Mi se naprosto nalazimo u svetu koji je potpuno realan, tu pred nama. I tu se dešava da nema tog gasa. Tu se dešava da ono što niko od nas ovde ne osjeća sada, da osjeća neko na 300-400 km dalje sve te probleme o kojima mi sada možemo da govorimo kao probleme koje mi nemamo. Pa još da budemo oholi i da kažemo kako ćemo ih imati. Dobro, zašto potpadate u euforiju današnjeg vremena i prostora, kad je realnost, idemo ka tome da ćemo jesti kukce. Znači, to nam je već i Bill Gates uložio ozbiljne pare u to da se jedu bušlade. To možda nekome, možda vama bi skakavci rekao, ali meni Bill Gates ništa ne može da kaže, jer Bill Gates će vrlo teško da nama prorekne šta ćemo to mi jesti. Ja sam siguran da će mnoge zemlje koje imaju vrlo nepogodnu klimu, Velika Britanija recimo, Norveška, on će sigurno jesti kukce ako i njih bude. Izvinjavam se, ali ovde rastu ozbiljne biljke koje će rasti i kad se bude po Milankoviću povećala temperatura, a ne umesto ovih klimatskih promjena, jel? I rađeće te biljke, prilagođavaćemo se, kao što smo dobili krompir, kao što smo dobili šargarepe, kao što smo dobili mnogo toga iz Amerike, jel? Na osnovu toga što su pink rasa što je istrebila jedan narod, i dobili sve ovo, dobit ćemo i druge stvari, osim toga, i da se vratimo na proso. Ja znam da ste vi kao vitez naše kuhinje, znate šta je proso. Ali mnogo ljudi ne znaju i ne bi osetili predivan ukus prosa, u stvari koji je veoma ukusan. Proso je veoma zdravo i to u današnje vreme, to je biljka koja je najviše bazna. Znači, ja, pošto generalno imam veliki problem sa zakišeljenjem, znači, organizma, proso je zapravo nešto što bi trebalo se konzumirati u velikim količinama. Ali ono što je problem kod nas, to su naravno mediji, koji se svi nadaju da će Rusi nešto da izgube u Ukrajini. I još će provociraju Harčenka o svim najgorim NATO pitanjima, jel da? Oko pitanjima koje niko nikome ne može da postavi na zapadu. Ne, zaboravimo tu priču. Neće se, ovo dalje se ne razvija prema zapadne priči. Neće Rusija propasti. Neće. Propast će zapad. Ovde naprosto ne vredi, znate kako, mi ako bismo pošteno gledali, ja sa mojim prijateljima iz Rusije, kada imaju problema, oni imaju problema sa izgovorom kod nas, za njih je veoma jednostavna formula možda se da, i ona se tiče Ruske Crne Gore, to jest Ukrajine. Govorite
kao ritmom, kao Ukrajinci, a koristite vaše reči. Tada Rusi savladaju srpski jezik. Jer mi doista imamo veoma mnogo sa Ukrajincima. Ukrajinci su pravi pani, po kojima se Panonija i prozvala. Nikakvi Rimljani nisu prozvali Panoniju Panonijom, nego su u Panoniji živeli panovi, ta gospoda, koja svako od njih ima ovakve cipele na, kao oni naši opanci što idu šilji. Svi muškarci u Ukrajini dan danas nose cipele koje su malo podignute i to je onaj trag istorije koje niko ne može da izbriše. Kao što ne možemo u mržnji žena da izbrišemo 2000 godina tlake od strane muškaraca, tako ni kod ovih. Pani su naprosto pani. I oni su velika gospoda. Samo što će Ukrajinci morati da nauče da su, i da se podsete, da nije bila prvo Crna Gora pa Srbija, nego, i nije bila prvo Kijevska Rus pa Rusija, nego da nije bilo Rusa, ne bi ni mogla da bude Kijevska Rus. Samo da kažemo ovo, za gospodu istoričare, pošto gospoda istoričare vole da barataju dokumentima, za celu priču o sobi naroda, i naročito za priču o tome da su neki Šveđani, Goti, dali naziv Rusima Rusi, a da prethodno nije taj naziv postojao. Prvo treba pa se podsjetiti da Mađari, od kad je sveta i veka, a Mađari su ovde od 9. veka, nas zovu Raci, što je vrlo blisko sa Rusima. I Rusi se zovu Rasijani, a ne Rusi. I ono nije Rusland, nego je Raša. Kao što kažu Amerikanci, imate Rašu, imate Rašnans kod Požarec, imate Rašu, imate Rašku, imate ugalj, kamenog uglja Rašu u Istri, imate slovenačku fabriku vune Rašica. To je taj naš naziv koji koincidira sa etruskim rasa. I to da su se drugi govori razvili, oni su se naravno razvili, istorija je bila dugačka i velika. Kad kažete, kad na Ukrajini kažete pažnja, pažnja, vi kažete uvaga, uvaga, to je ono uvaženije. Frka je. Gledaj sad, sad je opasno. Znači, semantički sistemi su se zbog dugogodišnje, zbog viševekovne razdvojenosti se delili. Ali Ukrajinci će doći do sebe. Ukrajinci nisu svi iz Galicijske oblasti. Iz Volinske oblasti. Ti Rusi koji ne vole ni Ruse, ni Poljake, ni Ukrajinca, ako ćemo pravo. Pa su se tako lepo istakli ovaj, kod druga Hitlera. Njihovog druga, jel? Ukrajinci su drugi svet, oni mnogo više liče na Srbe nego što liče Rusi. Ukrajinci su svet koji hoće da proda večer, da bi se zabavio. Ukrajinci su svet koji će odložiti obavezu za sutra, da bi mu večeras bilo lepo. Ukrajinci, za razliku od Rusa, koji mnogo više liče na Nemce ili na Šveđane. Na Nemce, da. Koji su veoma pragmatični. I svako ko zamišlja će u Rusiji naći rusku dušu, naći će, ali te kad se sa nekim temeljno podnapije. Umeđu vremenu, Rusi su veoma pragmatični, tako si ponašaju. Čak i dosadni, moram se. Čak i dosadni, možemo tako da kažemo. Ali, čujte, gde na svetu nisu dosadni oni koji se bave samo biznisom. Oni su uvijek dosadni. Jer oni imaju samo jedno čime se bave u životu, to je taj biznis. Tako da, ja se nadam da će se ovo završiti tako kako je WWF planirao i da će Ukrajina na kraju ostati, naravno, neutralna i po mogućstvu sasvim demilitarizirana, onako je moguće. Inače, Ukrajinci su poprilično agresivni ljudi. Mi teško možemo da vidimo na Balkanu da je neki od naših naroda slovenskih tako agresivan, ako bi glas nas bio, tada bi Ukrajinci ipak stajali jedan stepen više i Ukrajina ima vrlo nasilnu istoriju, ima, ako hoćemo da kažemo, i lepu istoriju, ali ne možemo da kažemo da ima Ukrajine u toj istoriji. Jer kada je Ukrajina nešto značila na istorijskoj sceni, to je bio 17. vek, kada je vladala takozvana Poljsko-Litavska kneževina, jel, ta družba je osvojila Moskvu. Pa su postavili dva lažna cara u Moskvu, Lžedimitrij I i Lžedimitrij II. Ali su oba dva Lžedimitrija izbačena iz Moskve, a Poljaci su se sveli na ono na šta jesu. A Litavsko-Kijevska knježina je propala, ona je možda spasla Beč. Što mi je verovatno bilo najgluplje.
i da su Turci osvojili Beč, bilo bi nam lakše, verovatno. Ako glede, kako kaže o Kroaceni, istorijskih dešavanja, ali Ukrajina nikada nije postojala, to je država koja je nastala 1991. To je vrlo slično Hrvatskoj u tom pogledu. Država koja nikada nije postojala. Ako uzmete da je Hrvatska izgubila, to se mi rekao na Hrvatska 1102. godine na Gvozdu, to jest na Petrovoj gori, da je tu izgubila nezavisnost, da je drugi dio nezavisnosti izgubila 1493. u Krbavskoj bici, onda pogledajte šta ostaje. Hrvatska nikada nije ni bila država i taman toliko, Ukrajina se nikada nije ni javljala kao država. Ona je bila Rus. I kada je bila velika, ona nije bila ukrajinska Rus, nego je bila Ruskaja Rus. Prema tome, deliti Ruse na Maloruse i Velikoruse, pa onda praviti, pa onda dati ime Ukrajinci, to tako podsjeća na Crnogorce. I onda su oni Crnogorci, ali Bokelji nisu Crnogorci. Oni veze nemaju s onim gudurama gde su se Crnogorci identifikovali kao Crnogorci. Nego ova banda Kašćelana i ostalih, to su ovi primorci koji su zaista imali tradiciju putovanja, moreplovstva i tako dalje, za razliku od Brđana koji nikada u životu brod videli nisu. Nisu ni sišli. Tako da i Ukrajinci. Ukrajinci nikada nisu zapravo ni izašli na Crno more čestito. Oni su, dok su bili tamo, nisu bili Ukrajinci. A onda hoće, isto kao što su Lešak, Leposavić i još jedna opština na severu Mitrovice, na severu Kosova, da se lepo oni, da uzmu oni šta je njima socijalizam dao. Pa izvinjavam se, ne može. Ako primenjujemo antikomunistička merila na raznorazne stvari, koje čak nemaju ni rezon, onda primenimo i ovde antikomunistički rezon. Jedan komunista, Nikita Hruščov, je svoj supruzi u stvari darivao prekrasni Krim. Jer samo na tom Krimu možete pijete vina kako su naše. Ta suva, opora, jaka vina, koja su puna, samo tamo raste to grožđe koje možemo da poredimo sa našim grožđom. Krim je uopšte nešto što pored te lepote, iako je to lepota zaista otprilike crnogorsku primorju, koji ima smisla za tu lepotu, ja više volim peščane plaže, iskreno govoreći. Ali, ako neko već ima smisla za tu nakaznu, mislim, za tu surovu lepotu, onda je to Krim. On je topao, tamo je jedna od najboljih observatorija svetskih, astronomskih. Uopšte, Krim je sve samo nije Ukrajina. I krimsko vino, i Sevastopolj. Znate šta je Sevastopolj? Pa to je, mi nemamo grad u Drugom svjetskom ratu koji je se tako branio kao Sevastopolj. Mislim, možda tragediju Sevastopolja jedino možda Kraljevo da ponese. Sa svojom ličnom tragedijom. Kad se dve vrste budala tuku među sobom, a dolaze odvratni dojčari koji nam nikada nisu ništa dobro donili. Prema tome, Ukrajina će morati se odrekne svog resentimana iz 40. godina i doista, ja sam siguran da će se dogoditi denacifikacija i da će neko postupiti kao Milošević, pa će kao što je on glupo dao Sloveniju, misleći da će s ovim da se lako obračuna, možda će neko u Rusiji kazati, pa dobro, neka ide Volinska oblast gde hoće, ta Galicija. Mogu da budu država, mogu se priključe Poljskoj, mogu što god hoće. Samo ne vole ih Poljaci, jer su mnogo ubijali Poljaki. I strašno mrze Poljaki. A Poljaci sami, kako da kažemo, ne vole ni one ispod, a ne vole ni one iznad, jer su im iznad Baltičke zemlje. Tamo su najstrašniji logori za decu bili. Recimo Letonija. I čuveni Salspils. Da se zemlja pušila od ljudske masti. Mi ne možemo, vrlo teško, osim Jasenovca, mi ne možemo da uopšte percipiramo tu vrstu događaja. Mi imamo jedan, u principu javno mnjenju je ovde nekakav Auschwitz doveden, gde je Auschwitz opisan kao jedna poslovna radnja u kojoj vi, u stvari, te hladnokrvni Nemci ne muče nikoga, nego samo odvode ljude na spaljivanje, iako to nije uopšte tačno. Pa nije baš, jedini logor za decu u Evropi je bio na ovim prostorima, to su imali Hrvati. Imali su i u Letoniji su imali Salspils.
Imali su naravno oni i druge logoraše. Ali razlika je u tome što ali su oni tamo koristili djece za rad. Ali preko 1000 dece je nađeno u logorima. Oni su ih koristili za rad. I za, a oni su ih ubijali. I za biogenetička istraživanja. I vi danas da. Imate i dalje tu ponosnu Letoniju na svoje nacističko poreklo. Još kažu, mi smo bili Waffen-SS. Tako je. A pa bili su i ovi Ukrajinci Waffen-SS. Zato oni moraju da nestanu. Jer dokle god ne budu nestali, mi ćemo imati problema. To je Rusi će imati problema. Mislim, to je isto skoro. Ali samo ukoliko Ukrajina ostane neutralna, nećemo imati problema. Kada bi Rusi zauzeli Ukrajinu i kada bi ovo što im podmeću govorili da oni hoće da zauzmu Ukrajinu, pa nekome da otmu zemlje i tako dalje, šta bi onda imali na kraju? Opet bi imali na kraju nuklearne bojeve glave na kraju svoje zemlje. Ako Ukrajina bude neutralna, molim lepo. Ali sami ste sada naveli, kako vi onda mislite da Bob Fosse nije bio pravo i da... Daj to Bob Fosse, ko Boga vas molim da pređemo na njega. Da budućnost ne pripada nacistima. Pa cijela Evropa je pronacistička. Mi sad ulazimo u vreme neonacizma. Tako je. Ne ulazimo u vreme neonacizma, nego ulazimo u vreme hipernacizma. Znači, neonacizam je bio poznat kao... Znači, očekivati da će rat da stane samo Ukrajini, neće. Neće, oni moraju da idu na Moskvu, to je tako. Neće, bojim se da nam se smeši prečiselski rat. Ali vidimo se Zapad uplašio. Zapad se uplašio. Samo pogledajte današnju izjavu Antonija Blinkena i ovog, od starog Stoltenberga sina Nakazovu. Kaže, ali mi nećemo tamo da učestvujemo. Pa niko ih ne pita, što neće ni svinja na Zapadu. Niko ih ne pita, to i hoću da kažem. Oni su svoju istorijsku ulogu više manje završili. Amerika ima još istorijsku ulogu. Evropa je više nema. Oni će uskoro izgubiti i produktivnost rada, i standard, i sve ostalo. Vi vidite da postojim namirnicama, postojimo onim što se troši kod čoveka. Upravo tu Evropa pada. Oni to neće moći nam dokada. Šta će oni da rade bez ruskog gasa? Pre nego da završimo u dobrom duhu kako smo počeli, da kulturno-umetničkom društvu Kaćuša Suhoj poželimo vedro nebo nad Evropom i...